HR menadžera. Koliko krize COVID, energija, Ukrajina menjaju ulogu HR menadžera. Pet HR direktora pojasnit će nam kako HR funkcioniše u velikim korporacijama. Oni zajedno upravljaju sa preko 70.000 zaposlenih i njihova znanja i veštine mogu dosta da nam pomognu i da nas inspirišu. Podsećam publiku da može postavljati sva pitanja putem SMS-a na broj 063-70-04-518. A sada pozivam naše paneliste da nam se pridruže na bini, pozdravite ih jednim velikim aplauzom. Aleksandar Milivojević, direktor službe za HR organizaciju HALPA. Boban Pavlović, HR partner and culture lead, Umlaut. Marija Pontić, HR manager, fabrika dečije hrane. Mladen Miladinović, HR manager, Nektar. Zoran Vječanin, HR manager, Vir. Moderator panela je Aleksandar Međević. Hvala najljepše. Prilazimo kraju dana, što nas ne sprečava da budemo i komunikativni i opušteni. Ja sam ovo, evo, iskreno rečeno, ako najopuštenije sada i možemo da lepo, lepo, ne znam u kom filmu je to mogo, ali naravno to ne radimo ovde, sve mora da bude organizovano lepo i pre svega na vreme. Ovo je jedan od zadnjih panela dana, posao HR menedžera. Iskreno što jednom pripremama mi je to bilo interesantno, ja prvo sam se pitao šta je namera tog panela. I onda sam shvatio da u stvari to jako uslužan panel, treba malo da vam pomogne, cenjeni HR menedžeri i menedžerke, da pokažete da se vi bavite sa svim drugim stvarima, samo ne sa HR. Zato da sam da vas pitam uvodno pitanje, koliko procenta vašeg dana se bavite stvarno sa HR-om, a koliko sa neke druge stvarima, bolje da ne pitam. Znam da neće niko iskreno odgovoriti. A i da bi odgovorili, pitanje bi bilo u koje pravac to ide. Šala na stranu, HR, kao što smo čuli jutro od CEO, HR je postao desna ruka, druga glava, i razne druge vodeće funkcije u firmi, videli smo to. Generacije se menjaju, vreme da poredimo iskustva i mislim da smo bogati iskustvima u smislu raznih kriza. Sad da ne postavljam svima to pitanje za krizu, ali ipak onako da vidimo šta smo naučili kroz to, koje su pouke bili, da li imamo nešto da poboljšamo, da nešto može bolje da se uradi, da nešto ne možemo uopšte da uradimo tako kao što je u krizi bilo. Covid, energija, Ukrajina, dosta svega toga. Ajmo na posao da radimo svoj posao. Svi radite za... Možete pritisnete. Imate ovdje dugme jedno. To malo da pritisnete. Ne, ovdje ovdje znam. Ne, kolega, da možemo da vidimo. Sve okej. Svi smo tu. Pre svega, ja sam Aleksandar Milivojević iz HAL banke. HAL banka je jedna ne od najvećih, ali svakako jedna od najboljih i najprosperitetnijih banaka na tržištu. Uzimajući dosta stvari koje znam je ovako i iskustvo od strane klijenata i zaposlenih. Mi smo već počeli diskusiju na temu svega što se danas dešava. Uzimajući obzir i krizu i COVID i ostale izazove koji su pred nama, mlade talente, mlade ljude, do kojih je sve teže i teže doći. I negde jedna od stvari jeste da HR danas mora da se ponaša bukvalno kao hobotnica, da uzima informacije sa svih strana, da se adaptira veoma brzo, da veoma brzo donosi odluke, dolazi do rešenja i da smišlja kako će doći do rešenja za određeni problem. Sada, što se tiče problema, mi se bavimo svi, ja verujem da se slažete, ovi dosta vremena i HR-om, ali dosta vremena i drugim stvarima, jer tu u pitanju i komunikacija, koju moram da izdvojim kao jednu od najvećih stavki koja je došla do izražaja posle svih izazova, pogotovo vezano posle korone, da odnos sa zaposlenima mora da bude veoma prisan, veoma blizak, da mi moramo da poznajemo svakog zaposlenog, da moramo da komuniciramo sa njima, koliko god nama to bilo teško. Tradicionalni HR koji je postao, ne znam, do 2010-11. godine više ne postoji, ne. Jednostavno, vreme će da vas pregazi, izazovi će da vas pregazi, ljudi će da odlaze. COVID, kriza u Ukrajini dovela je do
visokog nivoa inflacije u poslednjih 15 godina, mislim da je najveći nivo inflacije. Samim time zaposleni, ukoliko su ranije ćutali o visinama zarada, počeli su pričati o tome, čak i ne samo mladi kadrovi, nego i, kako da kažem, i starije generacije počeli su gledati šta je bolje za njih. Tako da, eto, kako da kažem, sve veći izazovi, HR mora više da razmišlja, saradnja sa biznisom, što ja kažem mom CEO-u, mi smo negde najbolji prijatelji, partneri, informacija mora da istog momenta dođe do menadžmenta i samim time i brzina donošenja odluke da bude veoma brza. Imate malo specifičan okvir poslovanja sa filijalama, to nema svako, bankarstvo je tako, vratit ću se na to, jer tu ima značajnih nekih alatka gde bih želeo da čujemo vaše iskustvo, vi ste, Half Banka je poznata da je bliska malim srednjim preduzetnicima. Vratit ćemo se na to. Vi potičete iz Čačanske banke, znači to je bilo pitanje akvizicije i mergera i svega toga, malo tih iskustva. Htio bih pre toga da Mariju pitam, Marija Kontić je HR menadžer iz fabrike dečije hrane, Baby Food Factory. Probao sam da nešto pročitam o vama na internetu i vidio sam da je to srpska firma. Da, jeste, mi smo deo Nelt Holdinga. Odlično. Tako da ovo je fabrika posao 2018. godine. I najsavremenija fabrika za proizvodnju dečije hrane. To je vidljivo u prezentaciji, to je značajno, higijena, bezbednost i sve, to nam je poznato. Ja sam odrastao u Nemačkoj, tamo ima samo jedna dečija hrana, to je HIP. I posle toga 30 godina nije ništa bilo i sad je veoma teško da se stekne poverenje u nešto drugo. Kod vas su dve teme, su mi onako bile specifične. Lojalnost prema vašim proizvodima je jako značajna. Da. Zato što hoćete da se naviknu, naravno, potrošači na kvalitet koji pružaju svojim najvažnijim članom porodice. A na kraju, da li ste uspešni ili kako preslikavate tu lojalnost kod vas u firmi? Kako, pogotovo u ovim novim uslovima, gde ljudi žele od kuće da rade, gde imaju razne druge ideje, kako žele njihovo radno mesto da nameste, kako da naviknete lojalnost u firmi? U kompaniji, pa pre svega nama je veći deo zaposlenih vezan za radno mesto, to je za fabriku. Nama je preko 50% zaposlenih, prosto ne postoji opcija rada od kuće. Što se tiče administrativnih pozicija, da, imamo taj fleksibilni model, u smislu nismo ga formalizovali u broju dana, sati, toko meseca, ali da, imamo i fleksibilan način rada. Što se tiče lojalnosti, mi smo mlada fabrika koja raste, koja izgrađuje brend i kada vi gradite taj brend, kada taj brend nekako postaje deo vas. I ja, mi smo definitivno u tom smislu izgradili lojalnost. Potrebno je jačati menadžment strukturu koja će znati da vodite timove koji su dislocirani i graditi jaku organizaciju transparentnosti, otvorene komunikacije o tome da svi zaposleni rade li oni od kuće ili tu iz fabrike učestvuju i u uspesima i u problemima. I koliko je to moguće, na primjer, ako neko vidite, možda iz vaših iskustva ili generalno koji je vaš vid, ako neko vidite svakih 4-5 meseca, koliko, on je daleko od oka, daleko od srca, koliko je to uopšte moguće da se taj model ponese u budućnost? Pa svakako prilagođavamo kompletno poslovanje i vođenje takvom načinu rade. Ja iskreno nemam iskustva u tome da nekoga nisam videla 4-5 meseci, definitivno nije još uvek na tom nivou razvijen taj rad od kuće, ali svakako mislim da jakom organizacijom kulturom, jasnom komunikacijom i ne samo jednom godišnje da se sretimo sa tim zaposlenim, već da taj zaposlen ima konstantnu i redovnu komunikaciju sa svojim menadžerom, mislim da to može da se ostvari. Ja mislim da u budućnosti vaše zaposlene će to da prihvate veoma dobro. Želim da pitam Bobana Pavlovića iz Umlauta, vi ste konsultantska kuća, deo Accenture grupe i ticam okolnosti znam da radite dosta od kuće, pošto sam sarađivao sa njima za vreme pandemije u Nemačkoj, tako da verovatno to je kod vas malo više prošireno, rad od kuće, na distancu, hibridni modeli. Kakva je komunikacija, kako vi organizujete komunikaciju, imamo 1000 alatka nekih, je li to bilo već pre pandemije kod vas uobičajeno ili ste morali nešto novo da naučite? Kako ste organizujete, vi poslujete globalno, vi ste na globalnom nivou firme. Da, već zdravo svima.
već kad pričamo o tome da smo mi umali od part of Accenture, zapravo naša istorija je bila P3, zatim 2018. smo postali umlaut, još jedna tranzicija, zatim 2021. 11. juna nas je kupio Accenture i sada smo u tranziciji i zapravo u PMI procesu završamo ga polako, zovemo se umlaut part of Accenture do negde leta. Od uvek smo imali, jesmo vezani za Nemačku, ali sada smo na globalnom nivou vezani zapravo za ASG, jedan region koji pripada Nemačkoj i Švajcarskoj, Austriji itd. I samim tim pripadamo sada kompaniji koji ima 800.000 zaposlenih. Znači, ogromna jedna okea gde sve možete da vidite i treba da se snađete. Bili smo fleksibilni, ostaćemo fleksibilni, to je naša kultura. Tu kulturu smo prilagodili i želimo da je održimo i ta kultura jeste nešto što je naš brand, employer branding, i to je prvo nešto što ja radim sa svim novozaposlenima prilikom onboardinga koji sada traje 4 dana. Posvećujemo maksimalnu pažnju, da ih maksimalno upoznamo zbog toga što u doba krize ja sam imao prilike da dosta radim na sebi, pošto živim sam i u karantinu sam dosta bio sam. Mogu sam da shvatim zapravo šta je sve komunikacija, da komunikacija nisu samo reči, pošto ove reči mogu da budu isprazne, da se komunikacija tako i govor tela, da je komunikacija bilo kakva reakcija, bilo kakav uzdah i tako dalje. I zapravo da je komunikacija nešto što čovjek stalno nešto priča, ali malo govori, ali da u cijeli u svim tim rečima koje izgovori zapravo neki put verujemo, neki put ne verujemo. A to je zbog toga što iz toga stoje emocije. Da bih ja mogao da upoznam profile ličnosti koje dolaze, zbog toga provodimo 4 dana sa novozaposlenima, da znamo šta vole, šta ne vole, da možemo da upoznamo njihov emocionalni sistem, kakav, da im predstavimo maksimum sve njihove benefite koje imamo za njih i pakete benefita koje bi njima odgovarali itd. A što se tiče rada od kuće, imaju izbor da sami određuju koliko žele da dolaze, to jest ne žele da dolaze. Imamo kao, tako nazivamo, hibridni rad, ali nemamo minimalni uslov ili maksimalni uslov koliko mogu da budu od kuće, to jest koliko treba da dolaze u firmu. Tako da, to je na njima i dok god su oni zadovoljni, mi smo još više. Što se tiče komunikacije, koristimo najviše Teams. Naravno, mail za sve što nije urgentno, Teams sastanak, Teams chat ako nešto, pingujemo nekako to mi popularno to kažemo, može da se desi da i bude poziv, ali poziv putem onog telefona praktikujemo nakon 17, uz rečenicu izvini što te zovemo se 17 sati. Dobro, to mi liči na pravila, na globalna pravila, spomenuli ste da je aplikacija koja radi globalno. Ipak je to, ako smijem to da izrazim, slagali se, ne slagali, molim da se izrazite naravno, ali ipak je to jedan model koji je relativno nov za Srbiju, pogotovo pre pandemije, kad je nastao, kad smo se svi našli u toj situaciji, ja nisam bio radnog sistema ovde, ali mogu da mislim da je to moralo jako brzo da ide i da su tu korporacije morale brzo da se snađu. Mogu smo daš nešto da dodamo. Zapravo živimo u svetu u kom djeluju sile i svet se neprestano menja, definitivno. I hvala Bogu da dolaze promene, pogotovo za temu koju smo imali malo pre, tako i inclusion i diversity. I ako mogu sam da se osvrnem uz jednu ili dve rečenice na tu temu, 2018. godine nisam bio kreator, ali sam bio pobornik toga da u oglasima smo prva firma u to vreme P3 koji traži muško, žensko i diverse u oglasima, tako da smo tu krenuli, a sada sa novom kompanijom ovom imamo sjajne programe, imamo sjajno ohrabrenje, žele da istražimo i zakon Srbije, žele da istražimo i praksu u smislu diversity inclusion, u smislu promene pola, kompletno finansiranje, hormonske terapije, istopolne partnerske zajednice, apsolutno svi isti benefiti, iako država Srbije to ne priznaje, žene u leadershipu do 2025. naša CEO Julie Sweet je se obavezala da će biti 50%, mi imamo trenutno 33%. Tako da na svim poljima radimo i trudimo se da svet bude ovde i da zapravo delamo iz Srbije onako kako bi delovali bilo više. To je ohrabrujuće, to je prepotrebno po mojem mišljenju i čuli smo razne iskustva u prethodnom panelu ovde je i. Da bih da pitam, ako smijem tako da kažem, srpsku firmu jednu, Nektar,
opet jedan brend koji je tu, koji je stalno sa nama i koji je veoma poznat. Kako ste se vi našli u toj situaciji, kada je krenulo to sve, taj New Work, nova situacija, i pre svega kako ulazite u ove nove vode ili vode, da kažem, diversifikacije svega toga što čeka? Jasno, hvala. Nektar grupa se sastoji iz nekoliko dijelova. Nektar kao centralni deo, imamo kompaniju Hieba koja se bavi proizvodnjom vode, i slovenički Fruktal, da kažemo, kao neki legendarni brend stare Jugoslavije. Kada ste postavili to pitanje, generalno kroz ceo dan, ako pričamo o krizi, kriznom periodu, COVID-u, energentima, sirovinama, sa svim onim što se, ajde kažemo, posebno FMCG susreće, mislim da dve neke ključne reči koje treba da upotrebimo su obaveštenost, sa jedne strane, sa druge strane neka adaptibilnost. I nekako sa strane naše kompanije jako smo vodili do računa da kroz tu dislociranost u stvari pratimo trendove, da ne izgubimo korak, ali nekako sam FMCG je specifičan zato što prosto imamo i operacije i logistiku i ceo field force koji prosto nema mogućnost, nažalost, da radi od kuće. Sa druge strane, nekako ja i svom timu i belim kraginama onako šaljivo kažemo da možemo i sa plaže da radimo ukoliko se završava posao. Ranije smo imali neke procedure koje su određivale da li imamo 5 dana rada od kuće, kako se to šalje. Mislim da nakon krize upravo ta neka adaptibilnost i brzina koja je zahtevala od populacije belih kragni da mogu da rade od kuće, mogu da rade sa nekoj planine ili sa mora, tako da u principu nekako se sada to već izgubila ta granica što se tiče samih belih kragni. Suština svega toga je u stvari kontinuitet komunikacije, pravovremeno i kontinuirano komuniciranje od strane kompanije kad zaposlenima neke misije, neke vizije, nekih vrednosti i poznavanje naših ljudi, odnosno naših zaposlenih, jer upravo to i kreira tu dvosmernu ulicu koja je lojalnost. Imate utisak da je to prihvaćeno sa strane vaših kadrova? Da, apsolutno. Mislim da smo na strateškom polju apsolutno spustili taj segment misije, vizije, vrednosti, da postoji kontinuitet kroz koji komuniciramo na različitim lokacijima, primjer. Mi imamo jedno malo selo u Sloveniji koje se zove Ajdovščina, gde je Fruktal, sa druge strane imamo Vladičin Han. Tako da u principu to poznavanje tih sredina različitih mentaliteta, na koji način stvari ti zaposleni na različitim lokacijama žele da im mi kao kompanija priđemo, da bi se osetili kao deo kompanije, je jako važno i upravo iz tog razloga nekako na grupnom nivou insistiramo na prisutnosti konstantnoj na različitim lokacijama, kako bi ljudi to prihvatili. Želim bi da upočnim Zorana Bičanina, HR menadžera iz Wirta. Wirt je nemačka firma globalne aktivnosti, globalnog značaja, velikog značaja, ali po mom nekom ličnom iskustvu dosta tradicionalna, po nekom nemačkom smislu u tome kako funkcionišu i kakav je menadžment. Izuzetno su poznati u Nemačkoj kao rukovodstvo i kao firma sa kulturom. Kako ste se vi osjećali kada je to sve krenulo, je li new normal mogu da postane čak i u tim tradicijama u kojima radi firma Wirt, je li new normal postao potpuno normalan? Potpuno da, svima. Imate jako dobar utisak po Wirtu, kada je to pitanje. Wirt jeste jedna onako isto jedno malo selo, nemačko duše, selo nemačko, selo Srbije nisu ista. Wirt ima jako snažnu poruku i to prilagođavanje o kojem pričam ovde išlo na neki drugačiji način kod nas. Dakle, kada je krenula kriza, ako govorimo recimo o COVID-u kao nečemu što je bilo najradikalnije, mi smo uspjeli u potpunosti da ne samo omogućimo rad onih službi koji su mogli da rade remote, nego smo i ako govorimo o rezultatima, ne samo ispunili smo i te godine i prebacili plan, što nije bilo tako redati slučaj na tržištu. Ja bih samo malo vratio na ovo prvo pitanje, ako gledate, a to je šta je ono što je, koja je po meni glavna promjena koja se desila kao utjecaj svih ovih kriza, govorit ću stvarno u mojoj kompaniji, naravno. Ja sam u mojoj kompaniji 14 godina HR i kad se setim tamo 2009. godine,
i moji pokušaj da promenim nešto, odličio sam na malo pesence koja je pokušala da se provuče kroz neku ogradu, ali on mu stavio žicu i ona više to, mlađi to ne znaju šta znači kad stavi prstu žica, vjerojatno. Neko je nešto stavio to žicu i ja sam to stao, pošto to jednostavno nije išlo. Međutim, kriza je definitivno dovela do toga da, govorim o svojoj kompaniji, kompanije shvate da HR zaista ima stratešku ulogu i krenuli su da doživljavaju HR kao stratešku ulogu. S druge strane, da biste vi mogli da uzmete tu, zauzmete tu rolu, onda morate vi svoje znanje proširiti i da budete mnogo više nego HR, što su već kolege i pominjali. Dakle, nekakav set veština koji HR danas mora da ima, daleko prevazilazi ono što je recimo bilo 2010. godine. I to je ključna stvar za sve one, a Bog hvala im puno mladih ovdje, koje morate shvatiti da ako žele da uđe u HR, moraju zaista da budu ravnopravan partner i da poznaju i svaki aspekt poslovanja kompanije ako govorimo o nekoj strateškoj ulozi. HR partner? Da, dobro, da. To je bilo jedno pitanje u jednom od panela, tako kako, koja je definicija HR partnera. Mislim da, da se to samo podrazumeva. Ipak su firme različite, govorimo o veoma različitim firmama, proizvodnje, usluge, namirnice, osjetljiva roba kao što je bebi hrana. Da se vratim na bankarstvo, rekli smo, vi ste specijalizovani bili i sada još uvijek jeste kao jak partner malih i srednjih preduzeća, imate izuzetno mrežu filijala na puno lokacija. Gde vaš lično možda osjećaj, vi kao Aleksandar, koliko vi možete da dotaknete nekog u nekoj filijali u Vranju ili gore u Subotici sa svim tim promjenama koje su ispred nas? Koje su to alatke fizičke, možda i digitalizacija? Koliko vi ulažete kao banku u digitalizaciju znajući da sa time možda i zatvarate filijale jednog dana? Ili kako to, koje barijere nalazite? Eto, ovako krenut ću od ovog prvog, mogu da priđem. Veoma lično, znači bilo fizički da odem do filijale, da obiđem filijalu, to je nešto što nije bio trend ranije, da su obilaze u bilo poslovnice banaka i tako dalje od strane HR-a. Sad sam primetio da i ostale banke to rade, u Halku je to negde tradicionalno već, da HR obilazi filijale, da zaposleni iz filijala mogu da dođu uvek do HR-a, da pozovu ili bilo kako. Što se tiče osjećaja ličnog, lično, ja kao ja i HR kao HR može mnogo da doprinese performansu, poboljšanje performansi svih zaposlenih u banci, samim kontaktom sa njima. Nekad čak imate i menadžere koji jednostavno nisu dovoljno sposobni, nemaju taj nivo empatije, komunikacije itd. za rad sa samim zaposlenima, da li nisu dovoljno istrenirani ili iskustvo, jednostavno nije dozvolilo da budu sposobni za te stvari. Jednostavno ponašamo se kao partner i tim menadžerima. Znači, kako bih rekao, neko ko je, eto, kapitan tima, tim ili porodica. I ko poznaje teren, ko je neka veverica po terenu, onda vam kažem, turski investitori kad dolaze u Srbiju, imaju dve obavezne ustanove da se jave, slete na aerodrom, dođe u grad i prvi stop je Halk banka, njihova sobstvena banka, znači to. Pa to je značajno, kada bi se mi, da imamo neke srpske banke u inostranstvu, da li bi mi stekli tu kulturu, da su stvar kulture? Da li bi mi... Ja mislim da ne bi. A u Nemačkoj, mi iz Nemačke samo bežemo od nemačkih banaka. Da. Samo gledamo, jer toliko nas loše usluže u Nemačkoj da ne želimo uopšte imamo s njima posla negdje na drugom mjestu. Pretjerano rečeno je stvar. Reći vam jednu stvar, koliko god sad to delalo da su banke konzervativne i tako dalje, mislim. Evo sad mi radimo na promjeni celokupnog operativnog sistema. Kod nas mi smo jedna od prvih banaka koja je uvela Google Pay i za Visa i za Master. Taj novi operativni sistem će dovesti do toga i praćenje svih bukvalno KPI-eva svakog zaposlenog u banci. To je nešto što još uvijek ne postoji na tržištu, sve možda kod kolege u Prokreditu. Ali eto, što se tiče zatvaranja i otvaranja poslovnica, nikakvog zatvaranja nema. Mi čak što više otvaramo, sad u narednih dva mjeseca otvaramo tri nove, plan je još par do kraja godine, tako da primamo zaposlene, radimo na poboljšanju svih benefita, tako da... Face to face. Da. Odlično. I to je neki savremeni HR, mislim, kad ste idete po filijalama, to mi sad da ću iskoristiti. Da, to je nešto, nije to zahtjev uopšte sad da neko da vama kaže da vi kao HR to treba da radite, to je jednostavno što je vama osjećaj. Što osjećate da radite. Znači, ne sa jedne strane ide komunikacija, nego i sa drugim. U vašoj fabrici Deče Pane Marija, savremeni HR, ako možemo da ga definišemo, na muci se poznaju junaci
svi smo prošli kroz teška vremena. Šta ste vi lično kao HR naučili iz krize? Koje znanja i veštine ste vi lično naučili? Pa dobila sam definitivno na agilnosti, što je bilo u trenutku krize značajno. Prilagoditi se brzo situaciji koju, koliko god da smo bili negde pripremljeni, na kraju nismo bili pripremljeni baš na to kako će se i šta će se desiti. Definitivno taj individualni pristup zaposlenima, individualni pristup svakom timu i svakom čoveku u fabrici, u kompaniji. Naučili smo se prilagođavanju, naučili smo se brzoj reakciji. Što je izuzetno značajno bilo u tim danima. U tim danima, definitivno, da. I taj lični pristup, možda u tom momentu dok se ta kriza dešavala, nisam znala to tako baš da definišem, jer se prvi put nešto tako dešavalo, ali to što smo zvali svakog od zaposlenih telefonom da pitamo kako je, ovo mislim da se to prvi put, toga ranije prosto nije bilo, ali ta potreba da se bude blizu zaposlenih, zaista jedna briga za zaposlenih su dovoljno do toga da prilagodimo pristup. Treba bi da prinesem to pitanje izazova, mislim da je to bio veliki izazov, treba da prinesem na Bobana. To sve što ste naveli, način kako umlaut, part of Accenture, želje da posluju u Srbiji, da prilagodi ne samo svoje procese Srbije, nego i da izaziva klijente, ljude, procese ovde, to je meni lično da veliki izazov. Sve teme koje ste potaknuli od inkluzije LGBT populacije, gender neutrality i svega toga, stvari za koje nemamo ni srpsku reč neki put. Je li to moguće uopšte? Mene to interesuje. Stvarno, je li moguće uopšte izazvati te teme? To su tektonske promene za dosta sistema ovde. Moguće je zbog toga što imamo slobodu. Sloboda nam daje hrabrost. Nemamo jasno definisane rokove što nam ne stvara tegobu. Svesni smo da odlaganje stvari, odlaganje problema stvara nove probleme. Tako da u njima vidimo iz tog razloga izazove. Svesni smo termina međuzavisnost, da jednostavno nam to stvara podlogu da podržavamo jedni druge. Svesni smo da pored otvorene komunikacije, transparentne komunikacije postoji i efikasna komunikacija koja je negde pandam asertivne komunikacije, da izrazimo ono što osjećamo na jedan miran način. I svesni smo naravno empatije, da postoji tamo neko kome je potrebna naša pomoć, a ako želimo da budemo socijalno odgovorni, onda je upravo vrijeme sad da delamo i da jednostavno pružimo ruku tim ljudima kad smo već u poziciji. Videli smo sjajne kolegnice osobe sa invaliditetom koje bukvalno mogu da pokažu da su puno bolje od puno nas i da zaslužuju tu ruku koju trebamo da pružimo. Mislim da je to bilo jako, meni to još uvijek ostalo u glavi, da je bio dobro pričao do večeras, ali imali smo neke razgovore, to stvarno vredi nastaviti to razmišljanje. I to bi ipak Nektar grupu iskoristit ću činjenicu da ste ovde i da možete da nam pružite ipak uvid možda u nešto što se dešavalo u zadnje vreme kroz vašu grupaciju. Govorimo o oporavku, ne toliko možda i ekonomski oporavak, jer bilo je teško za sve nas i sada je još uvek teško, inflacija i uticaj sirovina, nedostatak sirovina procesa i tako dalje, ali možda više o socijalni oporavak. Bili smo svi ranjeni na neki način, što je veća firma bila, činjenuju se da su više ranjeni bili. Kako je to kod vas izgledalo? Imate osjećaj da se vaša firma, vaš kolektiv i oni koji radi za vas, da li su se oporavili ili da li to još ima posla? Apsolutno, mislim, kriza kao kriza je donela dosta izazova, zato što kada kao HR, pričamo o poslu HR menadžera, više puta smo napomenuli da je jako važno poznavati biznis, da je jako važno poznavati šta vaša kompanija u stvari radi. Ukoliko uzmemo primer da je tokom COVID-a Slovenija bila zatvorena duže nego bilo koja druga zemlja u regionu, a da Fruktal kao Fruktal, odnosno ta ideja Nektar grupe, više od 35% svojih prihoda dolazi iz Horeke. Imali smo situaciju da ceo Field Force dugo nije radio, isto kao i u Srbiji.
mi smo se tim ljudima približili što kroz, ajde kažemo, neke interne engagemente, kroz kvalitetnu komunikaciju, kako bi se osetili kao i dalje pripadajući deo kompanije, zato što su dugo bili vani terena ili su od kuće. Sa druge strane, vodili smo računa, radili smo neke radionice u prirodi, gde smo pričali da, apsolutno, ovaj, o tom nekom stres relief-u, o samom nekom uticaju krize na taj mentalni sklop ličnosti. Dakle, mi smo onako delovali pre svega preventivno i nastavili smo u tom nekom segmentu da radimo i da prelivamo tom nivou grupe kroz upravo taj kontinuitet u samoj komunikaciji, kako bismo ljudima objasnili kroz razne konferencije s jedne strane šta je u stvari eksterni uticaj na poslovanje naše kompanije, ali isto tako posredno i neposredno na njihov, ajde kažem, mentalni sklop, na uticaj na njihov život, na njihove porodice i zašto je jako važno da oni budu obavešteni na koji način kriza u stvari utiče na sve nas. Kao domaći privrednik, kao privrednik, regionalni privrednik, jeste vi optimistični što će se dešavati? Apsolutno, mislim, to pokazuju i naše rezultati koji su onako ove godine na godinu double digit rast. Ovo je svakako, ajde kažemo, kolegnica iz fabrike Reče hrana, onako poznaje i rad fruktale, frutek kašica, tako da mislim da ćemo kao kompanija upravo iz te adaptibilnosti, upravo iz te pravovremene pripreme na koji način stvari treba reagovati, što sa sirovinama, što sa tržištem rada, što sa nekom fluktuacijom ili obsedizmom, tako je, apsolutno, ovaj, smo uvereni da će isto tako rezultati u 23. biti double digit na 22. Odlično, optimizam je uvek dobar, doza optimizma nam pomaže da, da izađemo iz ove konferencije puno, puno jači. Htio bih da pitam Zorana, bez, da kažem, dovezivajući jutros što je Bojan rekao o generaciji, mislim da smo negde tu blizu godinama i sa Bojanom. Pitam to veoma konkretno, prošlost i budućnost, neki HR procesi odumiru, da se malo koriste, sindikati umiru ili su negde na nekim drugim poljima, da kažem, izraženi, a neki postaju sve bitniji, employer branding, pre 10 godina niko nije znao šta je, reč nije postojala. Po vama, koje tri HR procesa neće biti toliko važne u budućnosti, odnosno koje tri procesa će biti izuzetno važne? Ja bih možda krenuo prvo od ovih koji će biti važni, da krenem od toga nekako, ovaj, zato što mislim da je to svakako najvažnije. Prvo, to je ta, da kažemo, digitalizacija ukupno HR procesa koja takođe zahteva od ljudi u HR-u da postanu i, da kažemo, da steknu neku novu vrstu pismenosti, a to je poznavanje i rad sa brojevima, što nije bilo, da kažem, možda pre toliko slučaja. To je svakako prva stvar koju bih izdvojio, ali generalno mislim da je sama uloga HR-a kao strateške funkcije u organizaciji možda najbolji odgovor i u okviru tog Fisherbrana možete pronaći mnogo nekih drugih stvari koje trebate da uradite. Dakle, daću osvrt na moju firmu, dakle, tokom krize, pošto su double digit rast u našoj kompaniji, uvek mora da bude bez obzira na sve, ovaj, kriza ili ne. Mi smo otvorili jedan novi kanal prodaje i praktično u sred te krize ne samo da smo morali da hendlujemo postojeći biznis, mi smo morali njega da razvijamo. Što je dovelo do toga da se, recimo, sam ja, govorim svoje ime upravo zbog tih godina koje pominjete, susreo prvi put sa nekim nazivima radnog mesta, čiji imena nisam baš ni imao ni pravilno izgovorio. A kamo li da, ovaj, da uđemo procese rekrutacije, što mislim da dovodi do toga da će HR timovi morati da imaju mnogo veći broj ekspertskih pozicija u okviru svog tima, odnosno ono što je nekad bilo HR odeljenje. Dakle, nekad ste imali administratora, u boljem slučaju rekrutera, nekoga za edukaciju i više manje to je to. I sada praktično, pomenuto je broj branding je postao zanat za sebe. Filozofija za sebe. Pa da, i to je svakako nešto, a da ne govorimo o ljudima koji se bave brojima, jer smo na jednog panela shvatili stvari da mi u Srbiji nemamo ljude koji su izgrađeni
za HR analitiku i da su na nekom nivou eksperti. Ja bih to tako posmatrao da je to stvarno svakako nešto što, na što mora se obratiti pažnja. Htio bih da nastavim pitanje, izašli smo iz vremenskog okvira, ali možda samo dve, tri reći od vas, pošto se to čini na indikativni istup za naše goste, da ponesu to sa sobom, da to spakuju, koji će najvažniji proces da bude manje od vas u budućnosti? Pa, definitivno, ok, nije novo, ali ono što treba jačati, to je employer branding. Mi smo mlada fabrika, tako da definitivno to je nešto što će biti aktualno kod nas. Employee experience kao vrlo, vrlo značajan proces kojim ćemo se baviti i sada i u budućnosti i možda candidate experience. Candidate experience, veoma interesantno. Slobodan? Ne znam šta bih dodao sada, pošto je Marija svašta nešto rekla. Dovezite se na candidate experience, to mi je čini veoma interesantno. Vi se isto brinite onima koji želite da se javite. Tako je, znači inkluzija definitivno i diversity koje smo već spomenuli, a pored toga i equity koji bih ja preveo bar kao jednake uslove, pa ko gde stigne kako se snađe, međusobno uvažavanje, prihvatanje, razumevanje ako možemo, to jest razumevanje, prihvatanje ako možemo da prihvatimo, ali u najmanjem slučaju znači profesionalizam i definitivno rad sa različitim generacijama, a da opet budemo negde svi zajedno, jedna zajednica, jer uskoro, bar mi starije generacije, ovdje smo počeli od danas konferenciju sa godinama, ja imam 42, uskoro ćemo mlađim generacijama mi biti gosti u njihovom svetu, tako da mi se spremamo za to definitivno. Od Bojanova definicije imate još 10 godina vremena, znači. Veoma kratko, Mladene, jedna samo stvar u jednu reći, šta je za vas najvažnije? Retention strategy. Mislim da mi unutar same Nektar grupe, uglavnom moje viđenje, a i viđenje kompanije, da prvo treba da gledamo svoju kuću, zato što i tu ima sjajnih ljudi, kvalitetnih ljudi, odličnih talenata i mislim da će kompanijama pre svega biti jako važno kako da zadrže kvalitetne ljudi. Tako da to će nama biti, ajde da kažemo, prvo među jednakim bitkama koje treba da dobijemo. Jedno kraljevsko pitanje za Aleksandra. Ja ću sutra da vam pošaljem jednog turskog investitora, koji će da sedne kod vas u ofis, koji neće da izaći, popit će 4 čaja i 2 kafe, i pitat će vas ključno jedno pitanje. Kad će bude gotovo? Kad će budemo gotovo, da, i šta je glavna razlika između srpskog radnika i nesrpskog radnika, da ne kažem turskog radnika, da ostajemo u ovim neutralnim. Šta je jedna jedina karakteristika što bi to čovjeku rekli da najzad izrazi u našoj opisi? Pa, ne, nije toliko jednostavno. Ipak različite su kulture u pitanju, to je prvo. Oni su jedinstveni, veoma posvećeni, verni i lojalni. A mi, s obzirom da imamo miks različitih kultura kod nas u zemlji, različitih kompanija, sa različitih krajeva sveta, ne možemo da budemo slični. Znači, zvaćete li da ostane još malo da nešto neko kaže? Da. Hvala vam najljepši, stvarno, to je interesantno. Opet, mislim da smo ušli u razne teme koje su naši cenjeni posetioci, gledalci, slušalci kongresa da ponesu kući i približavamo se zadnjem panelu i siguran sam da će plava koleginica da najavi kao što to uvek radi. Hvala vam najlepše, veoma interesantno i nadam se da će vam se uvijek.